Ovo niko nije očekivao. Mensur, Ajder Pašić i Milica Kemez otišli su šetnju imanjem, a za drugar je ovom prilikom prokomentarisao Ivu Grgurića, ali iskoristio priliku da se udvara Kemezovoj. Ja sam, kad sam gledao od kući, video samo Ivu i Minu, a ti imaš tako lepu facu. Iva nema prirodne usne, ona se sva izdeformisala od operacija. Ja ne kažem da je to loše, ali priroda je priroda, govorio Ajder Pašić. Reci mi, odnos u realitiju da ili ne, upitao je Mensur. Pa jel si gledao, bile u šoku Milica. Nisam stigao da vidim, to je to, a ne ove što glume moral. Svaka čast, kad je ljubav u pitanju, treba čovjek da prospe te emocije na posteljini, pohvalio ju je Mensur.